Evo, nekako od prethodne godine željno čekamo ovaj događaj u Užicu. Najveći kulturni događaj, ne samo u Užicu, nego i u ovom delu Srbije. U pitanju je pozorišni festival Bez prevoda, koji je prosto 27. put u gradu Užicu, organizaciji, glavnoj organizaciji Narodnog pozorišta. Sa mnom je večeras i glavna organizatorka Narodnog pozorišta, Ljilja Matić. Dobroveče, dobrodošla u emisiju. Dobro veče u ovim danima koji prethode tom festivalu koje ste pomenuli. Da, evo 27. put u našem gradu i znam da ste negde istrošeni, ali ta energija koja se istroši na sve te aktivnosti se još brže onako obnavlja, jel tako? To, vi ste očigledan primjer ekipa koja radi na tome. Nama je zadovoljstvo nekako u gradu, kada kažemo, prosto svi znaju po gradu, u gradu Užicu, da smo mi ti koji smo nosioci, koji smo glavni organizatori, tačnije vi. Kako to izgleda ove godine za razliku od prethodnih? Jel ima nekih izmjena ili je to već nekako za vas postala rutina? I radi se, mislim, bukvalno tokom cele godine i priprema za svaki sljedeći festival. Upravo tako. Festival, pošto je 27. po redu, zaista iza sebe ima i veliki broj godina i mnogo publike. Pomenut ću odmah na početku, pre nego što odgovorim na to pitanje, da je do sadašnje festivale pogledalo više od 110.000 ljudi, da smo imali priliku do sada da pogledamo više od 200 predstava, što u takmičarskom, što u, kao predstave koje zatvaraju festival u čast nagrađenih, što je, priznaćete, veoma važan podatak. Da bih sada mogla da kažem da ovaj 27. festival jeste sastavni deo jedne rutine, posla koji se radi čitave godine. Festival se ne priprema nekoliko dana, on se radi sada kad završimo 27. radimo na sledećem. Obiman je to posao, međutim mislim da ovaj tim koji radi kod nas u pozorištu zaista radi onako kako to jedan festival, kakav jeste Jugoslovenski pozorišni, traži. A to je da ste svakog dana u toj materiji, da znate sve podatke koje obična publika, običan svet i ne zna da bi valjalo da se prođe, da bi ono što publika vidi na sceni činilo festival. Svakodnevne su aktivnosti, ali one nas ne usporavaju, naprotiv, one nam daju energiju, daju motivaciju, jer biti organizator ovakvog festivala, biti domaćin, kao što jeste grad Užice, zaista sjajan domaćin ansamblima koji dolaze, to je privilegija samo retkih, a mi smo eto na čelu te kolone retkih koji bi voljeli da imaju ovakav festival, ali ga nemaju. 27. godina, mnogo posla, ali mnogo lepote, mnogo izazova, mnogo bitnih i vrednih stvari koje će nas činiti još boljim, ne samo nas koji radimo u pozorištu, nego i publiku. Ovo je prilika da po ko zna koji put pomenem publiku pod broj 1. Sve ovo radimo zaista samo za publiku i hvala svima koji su došli, kupili svoje komplete karata koji žele i čekaju da uzmu neku kartu za festival, da je kupe, jer ovo jeste samo događaj za njih, a za sve nas i za ljubitelje pozorišta, sa neke druge strane, mislim na kritiku, na žiri, na novinare, to je nešto drugo. To je mesto okupljanja najboljih i mi jesmo sada tu da okupimo zaista samo najbolje. Da, sećate se nekada u vreme, za vreme bivše SFRJ, kažu Pula je grad, Pula je mala Jugoslavija, onda Užice negde postaje ta Jugoslavija, ili tako, ili sad već ex-Jugoslavija, i zadovoljstvo je kad ljudi iz regiona, kad se mi na najbolji mogući način predstavimo, ne samo ljudima iz Srbije, nego zapravo iz celog regiona, iz drugih republika i tako dalje. I veliki zadatak za sve vas. Jeste zadatak, ali rekli ste sami, Jugoslavija, ta koja je nestala, upravo će se možda sada u jednom delu vratiti kod nas na scenu, u naš grad, jer će čak i jedna predstava koja se takmiči dolazi iz Prijedora, ona se zove Jugoslavija, moja otadžbina, da nas podsjeti na nešto čega nemamo i na ono što bi bilo dobro da zadržimo, da bude samo naše, jer tako zaista postajemo dobri i veliki ljudi, bez obzira kako se zovemo, o kojim jezikom govorimo, a festival upravo daje jezik koji svi razumeju, zato jeste festival Bez prevoda, koji nam to parče neba i parče hleba sada nudi na sceni u nekom trajanju. Da, to je radi naziv, je li tako? Jeste, vrlo interesantan, da. Jeste, vrlo interesantan. On jeste izvučen iz konteksta dramaturških niti koje povezuju predstave od 1. do 7. novembra, ali pored te niti i dramaturgije govori i o našem vremenu u kome živimo, u vremenu velike krize, u vremenu velikih odricanja, velikog straha, velike neizvesnosti, ali sa jednom dozom tog parčeta koje nama daje nadu da taj
tunel u kome se možda trenutno nalazimo ima svoje svetlo negde na kraju i ako svi zajedno budemo se držali, mi ćemo izaći iz tog tunela i ugledati to svetlo koje nam upravo daje nebo, a sa tim parčetom hleba ćemo uspeti, kada ga podelimo sa drugima, svi ćemo uspeti da budemo siti, ovoga puta siti lepih i dobrih vibracija koje scena nudi. Ako sam pomenula predstavu iz Prijedora, ne bi bilo lepo da ostanemo dužni naravno, drugima. Naravno, cijel možda repertoar bio bi zgodno za one koji će se odlučiti bar za jednu predstavu, je li tako? Svakako. Dakle, počet ćemo 1. novembra, trajaćemo do 7. novembra sa takmičarskim programom. Otvaranje je prepušteno Ateljeu 212 iz Beograda koji dolazi sa svojom predstavom Roller Coaster. Drugog dana festivala Jugoslovensko dramsko pozorište sa Čudom u Šarganu, verujem da nostalgičari naši zavičajci će željno dočekati taj naslov. Već sledećeg dana, 3. novembra, dolazi Zagrebačko kazalište mladih sa predstavom Eichmann u Jerusalimu. To je inače predstava koja je zamenila prvobitno selektiranu predstavu, ali iz zdravstvenih razloga jednog glumca neće doći ranije najavljena predstava, već ova koja je u rangu i zaista vredi da je pogledaju, dakle ona je visoko kotirana u selektorovom izveštaju i na festivalima gde je igrala, zaista je ostavila značajnog traga. Već narednog dana, posle njih, predstavit će se naša kuća, Narodno pozorište Užice, sa divnom predstavom koju je režirao Milan Nešković po tekstu Ivana Sergejevića Turgenjeva. Reč je o predstavi Mesec dana na selu. Nakon toga dolazi Prijedor, upravo najavila sam maločas, predstava Jugoslavije, moja zemlja. Dalje dolazi Gradsko pozorište iz Podgorice koje je radilo koprodukciju sa Barskim ljetopisom. Oni će doći sa svojom predstavom Bez portfelja i zatvorit će festival Lav Nikolajević Tolstoj, njegov je tekst, predstava Rat i mir Narodnog pozorišta iz Beograda. Ono što bi možda publika želela da zna jeste da će velika rediteljska imena proći ovom scenom i imaće svoje rukopise na sceni. Pored Milice Kralj, Marka Misirače, Milana Neškovića, Jerneje Lorenca, Branislava Mićunovića, Jagoša Markovića, to će biti zaista veliki događaj za sve one koji žele da vide nešto novo iz rukopisa velikih rediteljskih imena. Da, svakako će biti zadovoljstvo svima nama i Užičanima i ljudima koji dolaze iz varoši, naravno iz opština Zlatiborskog okruga. Evo da kažemo, kompleti karata su već u prodaji, je li tako? Tako je. Što se tiče pojedinačnih karata, neko će odlučiti da samo pogleda recimo jednu ili dve predstave. Kako je mogućnost da se snabdevaju? To je nekakva praksa koju smo i ranije upražnjavali i pokazala se kao dobra, da se do samog početka festivala prodaju kompleti ulaznica, jer ljudi zaista žive čitave godine, odvajaju novac i mogu po vrlo interesantnim ponudama da kupe karte koje možda jesu ili nisu skupe, ja ne bih o tome, one jednostavno moraju da prate neki trend, ali dobiju povoljnosti kupovine na administrativnu zabranu, na čekove, na tri rate, dakle to nije tako strašno, ali pojedinačne ulaznice će krenuti od dana kada krene festival. Dakle, od 1. novembra kada se biletarnica bude otvorila, to je u 14 časova, sve što ne bude prodato u kompletima, a vidjet ćemo i koje su tehničke uslovnosti da se neka stolica stavi u salu, da se i te dodatne stolice prodaju, cena karte za pojedinačno mesto bit će 1500 dinara. Ako uporedite, ja bih voljela da to publika zna i može da vidi na internetu, cene karata po Beogradu su preko 2000. Mi zaista nismo mogli toliko, znamo koliko ljudi teško žive, ali jednostavno kultura, kada je hoćete, kada je želite na tom parčetu neba, kada uzmete i tu koru hleba, ona mora nešto i da se plati. Velika je zahvalnost i ministarstvu koji pomaže festival, ministarstvu iz Beograda, velika zahvalnost gradu Užicu kao našem osnivaču i kao suorganizatoru ovog festivala i svakako publici. Tu su i sponzori koji pomažu u donacijama koje su u skladu sa njihovim mogućnostima, ali je jako veliki trošak ovog festivala. Skupe su predstave, sve je u jednom drugom smeru otišlo tamo gde mi ne možemo ni da naslutimo koliko se stvari menja iz dana u dan, ali se trudimo da ova ponuda koju je selektorski tim na čelu sa Bojanom Munjinom, u kome jesu i Zoran Stamatović, naš direktor, i umetnički direktor Nemanja Ranković,
osmislili i ponudili publici, da to bude zaista zadovoljstvo koje će biti samo zadovoljstvo i na veliku radost publike. Da, za svakog od nas popače neba, jel tako? U principu tako bi se mogli reći, mi ćemo svakako uživati. Evo, negdje ste pomenuli situaciju kako se nalazimo, takve neke teme će biti možda onako prošete negdje na festivalskim večerima i predstavama. Koliko je bilo teže ove godine nego prethodne? Kada kažemo koliko novca je više trebao ljudima koji dolaze za prevoz, za smešte. Znači, prosto sve je otišlo u nedogled, onako gledajući. Jeste, otišlo je daleko i veoma je teško pratiti tu razliku koja se maltene iz dana u dan događa. Pogotovo kada imate u vidu da dolaze predstave iz regiona koje su dosta daleko od nas, koje zahtevaju i hotelske smešte čak po dve večeri, jer je gotovo nemoguće da vam dođe ekipa iz Zagreba na dan igranja pa da se vrati. Prijedor koji dolazi, koji takođe ima i koprodukciju sa gledalištem Kopar, to su ljudi koji dolaze sa velikih udaljenosti i mi kao dobri domaćini moramo da ponudimo ono što inače festival nudi svake godine. Ali nađe se tu neka mera. Festival nije tu da nikakve finansijske koristi ostavi. Bitno je da ne dugujemo nikome ništa, da jednostavno kada ponudite ljudima tu lepotu koju samo pozorišni izraz može da da, onda zaboravljate da li je to nešto skupo, da li je gorivo poskupilo, da li je hotelska usluga poskupila. Jednostavno sve će to da se uklopi u neku ponudu, jeste teže nego ranijih godina, ali se nadam da, da ni to nije tako strašno. Nema tog izazova koji čovek kad želi ne može i da prevaziđe. Nema teškoće koja ne može da se prebrodi ako znamo šta hoćemo, a mi to očigledno znamo. I samo zahvaljujući publici ovom ovolikom trajanju vredi to održati, jer podsjećam opet da je 110.000 ljudi pogledalo festival. To govori o tome da ga svi moramo zdušno braniti, čuvati i ne dozvoliti da ga nikada niko i nikad nigde ne povredi, jer festival postoji samo zato da bi nam pokazao koliko u stvari vredimo. Da, to nam posla, ne pričamo da ga prekine, je li ne, tako? Ne, to je već posla. Tako dobra tradicija, jeste. Da se nešto retko kada održava po toliko puta. Negde prosek vidite već nešto funkcioniše 5, 6 do 10 puta, ovo zaista 27 godina za redom, mislim. Imate priliku, ja dugo radim u pozorištu, neki festivali, pomenut ću recimo festival glumca u Nikšiću koji ima jako dugu tradiciju. Dugu tradiciju koja se iz nekakvih uslova, razloga, problema koji se pojave prekine u jednom trajanju pa nastavi. Jako je to teško uraditi. Mi imamo veliku sreću da nas zaista i grad i ministarstvo podržava od prvog dana, da smo imali sreću da se te davne godine, pre 27 godina, izborimo da Užice bude centar okupljanja najboljih, da mi na mapi kulturnoj Srbije budemo centralna tačka i to mnogo znači, zato to branimo. Na kraju, zato i jesmo Užičani, mi smo Ere, to je naše, niko njega ne napada, ali mi ne dozvoljavamo da nas ništa ni pomeriju negde u nekom drugom smeru. Jednostavno, radimo za kulturu, za dobro, za lepote, za poruke koje festival daje. Svaka predstava će svakom čoveku dati neku poruku. Gledat ćete festival i vašim očima, tako je, ali ćete imati priliku da čujete ono što možda mi ne znamo da u toku dana možemo da prihvatimo kao naše. Možda je to neki model ponašanja, možda je to jednostavno rešenje nekog našeg problema. Pozorište zato i služi da na tom mestu gde se okupljamo, a bit će nas puno svake večeri, brojni su ansambli, dugo traju predstave, veliko interesovanje publike. Biće to veliki događaj, Boga mi, zavideće nam ljudi iz regiona. Da, svakako. Još jedan dobar, da kažemo, još benefita od festivala, prosto ta neka komunikacija, to je veoma bitno kada sretnete neke ljude koje ste videli pre mnogo godina. Prosto i vreme, negde i mesto pravo da izađemo iz kuće, posle korone koja nas je zarobila poprilično, ali tako? Tako da je negde pozorište pravo mesto za izlazak, za druženje, za komunikaciju, pa eto, i potakne nas uveče, razmišljamo, izvučemo najbolje iz predstave, vidimo neke svoje karakterne crte u svakom slučaju. Tako je. Zahvaljujući festivalu, svi mi ponaosob, svako na svom poslu koji radi, bio on glumac, reditelj, scenograf, publika, organizator, sve jedno, on će da pronađe svoje mesto pod ovim nebeskom kapom. On će da upoznaje
poznajući to kolegu, puno toga novog vidi, sazna. Mi postajemo prijatelji sa tim ljudima. Mi već sada, ja mogu da kažem da u ekipama koje dolazim imam svoje prijatelje, koji mi nisu nikakav rod po krvi, ali jesu po osjećanjima, jesu po potrebama našim, po želji da se družimo, da popijemo kafu, da razmenimo iskustva i time bude kao da smo putovali. To vam je kao kad čovjek drži razglednice u svojoj kući, slike sa putovanja i on neprekidno putuje. Tako i mi. Mi putujemo kroz vreme, mi putujemo kroz epohe, mi putujemo kroz sve one čarolije koje pozorišni čin i ljudi koji čine pozorište čini dobrim. Ja mnogo više volim pozorište od filma. Film jeste umetnost na svoj način, ali živ čovjek, živa reč, osjećaj, kad osjetite, čujete njegov uzdah na sceni, to vas čini, oplemeni vas jednostavno. I to je naš poligon za igru, to je naša Liga šampiona, zato se i takmičimo i naša predstava Mjesec dana na selu upravo jeste zbog svojih kvaliteta došla u tu ligu najboljih i da je selektor uvrsti u ovaj tim za takmičenje, da se izborimo, jer da podsjetim i da se malo pohvalimo, mi smo u Vršcu na nedavno završenom festivalu klasike dobili specijalnu nagradu za autorski tim, za postavku i tumačenje Turgenjeva. To nimalo nije lako, ali jeste bio izazov i uspeli smo da se izborimo i mi kao nagrađena predstava na jednom takvom festivalu dolazimo i takmičimo se sada sa ovima da vidimo šta će biti do kraja. Da, s obzirom na to, prosto jedna ulaznica, je li tako? Dobra ulaznica za festival i nije se desilo to, recimo, posljednjih par godina, je li tako? Tako da negde sada ovaj ansambl Ušički baš ima tu značajnu ulogu. Mnogi su pogledali predstavu ranije, ali oni koji nisu, svakako možda je drugačiji osjećaj na festivalu, znate. Jeste, to vas čini onako drugačije. Glamuroznim, drugačijim nego što je predstava u pozorištu, mada je svaka na svoj način lepa. Što se tiče Užičkog ansambla, ja jesam možda toliko subjektivna, ali nema boljeg ansambla u Srbiji, tako da nekako smo odrasli. Ja i većina ljudi koji su odrasli u pozorištu. Da, ovo je veoma značajno da se jedan takav veliki projekat kakav jeste bio Mjesec dana na selu i Milan Nešković, to je veliko rediteljsko ime, zaista i nagrađivan je ovdje na festivalu kod nas, da se jednostavno i mi negde takmičimo sa velikim pozorištima koji su i produkcijski i financijski daleko odmakli od nas, ali vidite, ravnopravna je trka sa našim glumcima, sa glumcima koji dolaze sa velikih ekrana. Vidjet ćete u predstavama koje dolaze, to su sve uglavnom poznati veliki glumci, ali i naši su veliki glumci. Kada budu izašli, kada predstava Mjesec dana na selu bude izvedena, znaće publika zašto treba da ceni, da voli naše pozorište i oni to i čine. Jer koliko imate novca, toliko možete i da uradite tih zadatih projekata. Međutim, stalno iznova sva je sreća da mi tako i razmišljamo i vidim da i naš direktor ide u tom smeru, da se stalno iznalaze nove mogućnosti za postavkom dela koja nas mogu u jednom trenutku da nam dižu lestvicu, jer svako učešće na festivalu, pa i nagrade, podiže lestvicu i vi onda morate da pratite jedan takav put. Mi to činimo, zato valjda iz godine u godinu to pozorište i raste i postaje sve veće i sve ozbiljnije i sve draže, nama sve lepše, a verujem i publici. Da, to je ono kada je lepo, kada ste u tuđim očima jako dobri, najzadovoljniji ste kada ste u sopstvenim očima vi dobri, kada shvatite sada je to što smo želeli. Evo, negdje ste rekli, neko je finansijski možda jači, ali negdje mi smo ere, pa onda taj neki pozitivni inat, možemo reći, i ta konstantna borba. Ja jedva čekam festival, većina Užičana također. Evo, neka vaša preporuka i poziv, rekli smo da postoji mogućnost da neko pogleda predstavu, da je to 1500 dinara, da se već od utorka mogu kupiti karte, ukoliko ostane mesta, je li tako? Tako je. Tako da negdje imam šanse da neko bar pogleda jednu omiljenu, ako shvatite da će to biti njegov favorit, onda imaće prilike da pogledate predstave. Da, i pored toga, i na kraju da pomenem, ono što je jako važno, festival počinje otvaranjem izložbe Radovana Baje Vujovića u holu pozorišta, da se svi podsjetimo šta se to događalo prošle godine na festivalu 26. Tako praktično otvaramo vrata 27. Biće tu niz pratećih programa, ali publika će imati priliku
priliku da u katalogu u festivalskom sve to vidi. Svake večeri će izlaziti bilten koji će nas podsjećati na protekli dan, obaveštavati šta se dešava narednog dana, jedna ozbiljna novinarska priča koja će nas držati na okupu svih 7 dana. Bićemo mi dobri skroz i mislim da će ovo biti zaista jedna posebna godina za sve nas. Da će Bog da i ovo vreme kako je sada posluži, da se gosti dobro osjećaju, jer mi smo očigledno dobri domaćini. Hvale nas svi. Podsjetit ću samo da je u žiriju, pored Sneže Trišić, rediteljke, Rašedin Ulović, koga već svi znamo, i kao profesora, scenografa, već nekoliko godina je sa nama. I tu je Vili Matula, predavnih nekoliko godina, je 10. godina, ja sad ne znam tačno koliko, nisam to pogledala. On je ovde sa Kerempuhom dobio nagradu, zaslužio je kao veliki glumac da bude u žiriju. Dakle, ta odabrana trojka imaće priliku da se Boga mi dobro pomuči za 7 dobrih predstava ko će poneti Ardalione kao nagrađe na kraju festivala. Da. I vi ćete odahnuti jedno večer, dve i krenuti pripremu za 28. festival. Hoćemo, i to tako brzo prođe vreme da je to neverovatno, jel tako? Čini se čoveku da ima vremena, godina dana je jako velika, onda sve to proleti, svakodnevne kontakti, pozivanje, odabiri i negde od početka, sve iz početka. Mi ćemo i tokom festivala imati priliku da naša predstava gostuje, odnosno učestvuje na festivalu Mali formi u Sarajevu. Tako da, pored svih ovih festivalskih informacija... Ekipa odlazi. Ekipa odlazi, neko će ostati, neko će otići, ali to je pozorište, to je život, mi moramo da učestvujemo na festivalima, bez obzira što smo mi domaćini, ali će toga dana, odnosno već 2. novembra, naša ekipa Piga pokloniti se publici u Sarajevu, a mi ćemo ovde aplauzom pozdraviti predstavu koja je te večeri. Sjajno. Pretpostavljam da još ima gostovanja u drugim gradovima i opštinama. Biće svakako. Do kraja godine ćemo izaći sa premijerom predstave za najmlađe Vasilisa Prekrasna, Vahidin Prelić je reditelj. Biće to jako veliko, obradovaće zaista i veliki projekat i iznenađenje za decu sa jednom novom, lepom predstavom. Radit će se jedan novi projekat sa Draganom Varagić, ali o tom potom. Pozorište ne miruje, mi radimo neprekidno, obradovaćemo i male i velike. Samo da sada krene festival kako treba i da sa puno energije kad se završi festival krenemo mi dalje. Da, ne sumnjam, apsolutno ne sumnjam, spremni ste, tako je blizu, utorak veče i svi da strpljivo čekamo, želimo vam da sve protekne u najboljem, perfektno, to je stači, ne u najboljem redu, nego perfektno, onako kako ste to i uvek organizovali i pokazali ste se kao sjajni domaćini. Hvala vama na podršci koju dajete, vi ste tu i vaše kolege iz drugih stanica koje će propratiti festival, pokazati svojim kamerama, pisanom i kazanom reči ono što se dešava u pozorištu, ali bit će najbolje da oni koji mogu zaista dođu i pogledaju festival na pravo mesto, to je pozorište. Vrata su otvorena od 1. novembra, izložba u 19, a sve predstave se izvode u 19:30 uveče. Da, to je bitno, 19:30, znači 19:30. Da, ima tu posao i za moju ekipu, za našu ekipu, 7 dana, tako da smo negdje tu saradnici svi zajedno. Hvala vam, Ljilja, još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Ja vam preporučujem informativnu emisiju 19 časova. Prijatno večer i vidimo se ponovo sutra od 18 časova.